Evo nas sada u jednoj od brojnih mendinih radnja širom Srbije. Ono o čemu danas govorimo jesu Camova kolica Fluido Allegria. Za sve one koji ne znaju, Cam je poznati italijanski proizvođač dečije opreme i kolica koji izrađuje po visokim evropskim standardima. Dakle, konkretno na ovim kolicima sada imamo zaštitnu navlaku protiv kiše i lošeg vremena koji će zaštititi vaše dete. Tu je naravno i prozorčić za ventilaciju i jednostavno ova navlaka se veoma lako skida uz pomoć čičak trake, takođe se i lako montira na kolica. Evo vidite, i sada ovde uz kolica naravno dolazi i zimska navlaka. Moramo da kažemo da su ovo kolica namenjena deci od rođenja pa sve do 36. meseca i da uz pomoć posebnog sistema koji je razvio Cam jednostavno možete promeniti pravac gledanja deteta. Dakle, ovu nosiljku možete okrenuti prema vama uz pomoć samo 2 tastera. Ova kolica su veoma laka, teže svega 8,8 kg, imaju aluminijumski ram i visoka su svega 83 cm. Pored toga ovde vidite veoma prostran i čvrst sunshade koji se može sklopiti, dakle koji u ovom zadnjem delu ima i polutransparentni deo, tako da možete vidjeti šta vaše dete radi, ali pored toga ovde je veoma udoban dušečić sa ojačanjima sa strane, naravno i sigurnosni pojas, ali ono što je jako bitno da kažemo jeste da se ovaj naslon može jednostavno oboriti, tako da vaše dete može i da leži, pa su ova kolica zbog toga namenjena deci od rođenja. Pored toga tu je i prostrana korpa, naravno i kočnica, i to sinhronizovana, koja se aktivira ovde, a deaktivira ovde, i naravno veoma dobri amortizeri, što možete sada upravo videti, što utiče na udobnost vožnje ovih kolica. Naravno, za kvalitetno manevrisanje tu su i rotirajući točkići koji se naravno mogu veoma lako fiksirati uz pomoć ovog pina ovde. Eto, to bi otprilike bilo to. Dakle, Cam Fluido Allegria, cene 28.830 dinara, pa jednostavno mislimo da su ovo idealna kolica za vas.